Mi koji trenutno smo na čelu ovog sekretarijata smatramo da su nam nevladine organizacije dragocen partner u ostvarivanju zajedničkih ciljeva. To je modernizacija pre svega društva u kome živimo, ali tome moramo zajedno da težimo, da onda vršimo korektivan faktor javne administracije u lokalu, njih modernizujemo i okrećemo polako da gledaju svet iz jedne druge perspektive, odnosno da počnu da posmatraju da su sebe kao uslužni servis građana i da imaju korektivne faktore za ono što rade dokle god smo u ovom tranzicionom periodu i dok postoje oni koji umeju da odlutaju ili zalutaju, što slučajno, što namerno, u malte ne svim aspektima života, društvenog života koji postoji u jednoj sredini. Upravo iz tog razloga smo odlučili da onda opredelimo 4,3 miliona za nevladine organizacije. Pošto je interesovanje bilo izuzetno i dobili smo aplikacije preko 60 organizacija, od kojih je 31 aplikacija ocenjena kao kvalitetna i vredna pažnje i u skladu sa onim što su bile naše procedure. Zbog ušteda koje smo ostvarili na drugim pozicijama, bili smo u prilici da onda taj budžet povećamo i da izađemo u susret svim 31 organizaciji koji su bili tehnički ispravni i naravno čiji su projekti imali smisla u odnosu na ono sa kojim su aplicirali u odnosu na nas. Tako da, još jednom, drago mi je što je ovaj konkurs prošao dobro. Mi ćemo za sledeću godinu na isti način planirati saradnju sa vama. Potrudit ćemo se da ta sredstva budu veća. Planirali smo ih da budu još veća. Planirali smo isto tako da onda ne čekamo kraj godine, nego da podelimo da u narednoj godini imamo jedan konkurs u prvoj polovini, jedan konkurs u drugoj polovini godine i da vama omogućimo da imate, da kažemo, izvesnije delovanje i da možete polako već sada, već danas, da počnete da razmišljate o daljim fazama projekata koje ćete početi da implementirate od ugovora koje ćemo danas potpisati.